Dobrodošli u vlogmas broj 8. 8? 8. Danas radimo nešto pakleno zanimljivo, a to je i da... I pakleno skupo! Skupo, jako skupo. Otvaramo advent kalendare. I već me je zabolio novčanik jer smo kupili već... ovdje prvi advent kalendar. Kad budu vidjeli koji si kupila... Juj, očekao da vidite. Raspametit ćete se, tako da idemo da kupujemo dalje. Ništa u šoku, tako da osjećam kreativno. Idemo u prvu kupovinu, ajmo. Što idemo? Prvu kupovinu, ajmo. Ono što sam najviše volim. Reci mi samo, da li si srećan zbog toga koji si kupila sad trenutno? Mnogo mi se sviđa. A ne mogu, ljudi, alo, čak sam i ja srećan, znaš koliko sam srećan? Evo čekam da otvorimo i evo čekam da im šta ima unutra. Dobro, ovo smo kupili gdje, samo reci? Ovo smo kupili u Games. A gdje sad idemo? Idemo u Computerland. Da vidimo da li tamo ima neki advent kalendar, tako, ajmo. I gledaj, još jedna, to jest još jedan advent kalendar, ovo baš nećete očekivati. Ovo baš neću čekivati, iskreno. Ovo, znači, oba su savršena. Mislim, šta ja pričam, ti više to voliš, tako da... Kupili smo u Computerlandu, u Gamesu, imamo dva kalendara i kupit ćemo realno još jedan ili dva max. I to je to, idemo na otvaranje. Tako da... Ajmo, da znaš, znaš ti koliko sam ja uzbuđen, brate? Znaš ti koliko sam, ja kad vidim ovu kutiju, meni je to prelepo, brate. Čeli, a ovo je totalno spontano nastalo. Nastalo, ovaj klip je nastao, sad je nastao klip, da, sad. Da, razmišljali smo šta da radimo, šta da snimamo i kao ne znamo šta ćemo, ovo ono. Ajde, otvaramo advente, kao to već radim na TikTok, hajde da snimamo i za YouTube, što da ne. I kao, ajde, potrošit ćemo pare, nema veze, ajde. Ali realno bi se zanimlji klip, da. Šta imaš to? Kupili smo još dva advent kalendara, znači ukupno imamo 4 advent kalendara, vi ćete se bukvalno šokirati kad budete vidjeti šta smo mi kupili, tako li boji? Tako je, tako da, ja sam presrećna. Znam, pa ti ovo obožavaš, tako da ovo je top. Sad je vrijeme polako da krenemo kući, kupili ja smo sve što nam treba. Ja ne mogu da skinem 800 lica, a ja ne mogu da očekam da otvorimo, jedno čekam da otvorimo da vidimo. Tako da, ti si baš srećna, dosta ti volim. Jesam, ja volim ovo. Znam. Tako da, idemo na unboxing. Evo, pre nego što počnemo bilo šta da radimo, želimo da vam kažemo šta se desilo sa vlogmasom broj 6. On je bio izbačen, bio je na našem kanalu čitavih 20 minuta. Vuk i ja smo ga gledali i nije nam se svidjelo kako je izgledao klip. Mislimo da to može 500 puta bolje da izgleda. To nije nešto što mi snijamo i nešto što mi radimo, tako da u suštini nije nam se svidio klip. Mi želimo da naši gledalci imaju najbolje moguće klipove, tako da sklonili smo ga jer nismo bili zadovoljni s tim kako je ispao. Ali nadoknadit ćemo vam u nekom narednom periodu, u stvari još jednim klipom, da će da bude tačno 31 klip za vlogmas, odnosno mi ćemo imati 32. Jedan sklon. Danas, kao što vidite po naslovu klipa i kao što ste vidite na početku klipa, radimo unboxing advent kalendara. Jedva smo čekali ovo da uradimo. Ajde da pokažemo šta smo kupili. Ovdje imamo Funko Pop Star Wars kalendar. Onda ovdje imamo Lego Marvel kalendar. Ovdje imamo Lego Harry Potter kalendar. I ovdje Aleksandra, imamo, joj, kad te... I ovdje imamo Harry Potter advent kalendar iz Gamesa. Ajde da krenemo prvo sa Marvelom. Svečano otvaranje našeg prvog advent zajedničkog kalendara, tako da može. Jesi spremno? Da, jako. Možda dobro izgleda, a? Baš lepo izgleda. Možda je dobro dizajn, iskreno. Ovdje su prozorčići. Da. Treba otvorimo sve. Da. Ajde, hoćeš ja prvi? Ja prvi. Papir, kamera, vidi se ko će prvi. Pa... Papir, kamen, maka, ze! Papir, kamen, maka, ze! Ja. Mojte da je bilo sve. Ne tako! Nego? Ti lud! Nego? Tako mora se otvara. Ček, šta je ovo? Ima pustu, kako se sklapa? Ne mogu to sad sklapam. Evo pogled, pa ovo je samo brate da se sklopi. Evo ovako, mi smo skapirali upravo jednu stvar. Da, ovo sve mora se sklapa, tako da... Zamisli, Lego mora da se sklapa. Da. Tako da, Lego kalendar ćemo za sada da zatvorimo. I on će ostati za novi vlogmas. Sklapanje i otvaranje Lego kalendara, sad ćemo ovo što ne mora sklapa, to je Harry Potter veliki. I? I Star Wars. Star Wars. Tako da u ovom vlogmasu ćemo otvoriti Star Wars, Funko Pop i Harry Potter, onaj veliki advent. Nisi izvinjava, ali... A u drugom klipu ćemo otvoriti Lego advent i sklapati. Tako je, jer sad... Da. Moji maki su toliko ošte da može da poce. Ko nož, a? Da. Aleksandra, jaka se bila. Mi volim u isto vreme. Čekaj, kako se ovaj otvara? E, ovo je priča, ovo je priča. Pa zato što se ovako otvara. To ti kažem. Svečano otvaranje našeg prvog zajedničkog advent kalendara. Part 2. Part 2. Iz drugog pokušaja. Ajmo. Ovo je zlada ruka. Ovo. Da. I sad ga otvoriš. Aaaa, da vidimo. Šta je ovo?
Možda neka figura se meni. Može, naravno. A kako se on zove? Arto, je li to Arto Ditu? Drugi prozačić. Ovo je samo Star Wars, a? Da. Jesi gledala Star Wars? Nisam nikada. Stvarno? Majke mi. Straši. Dobili smo nekog Sneška. Da, ovo je... Ne znam ko je, ali evo ga ovde. Da. Treći prozačić. A ne možeš tako da otvaraš! A, vidi, vidi, pocijepao si kutiju. Nisam. Ja si pocijepao si kutiju. Da vidiš, šta je ovo, znaš ko je ovo možda? To je, kako se zove, ovi beli što ih čuvaju, ne znam kako se zove. Što da kupili mi Star Wars ako ne znamo ništa? Pa zato što je Advent. Znaš što si babiče lepo, baš to je Advent. Evo ga drugi. Ovo može stoji. Ne može stoji, nije ovo ljubavi. Što je to? Dobili smo nekog ledenog čikicu. Pišite nam u komentarima da li volite Star Wars, da li ste gledali Star Wars. Znaš čekaj, da ti ti zanio otvaram ovo. Mislim da će biti da. Misliš? Ovo je Darth Vader, et znam ko je! Darth Vader? Jeste, da, ovo je snežni Darth Vader. Dobro izgleda, iskreno. Baš dobro izgleda. Ajde, ja otvorim šestu. Dobili smo princezu Lilju, ili Lilija, ili kako se zove, znam da je neka princeza. Ej, ispred, znači da ljudi što ne možeš pravi. Znam da je princeza, ne znam pravilno ime. Ima neki advent kalendar da dobijaš, da igraš, na primjer, lotu, dobijaš pare? Ne verujem. Eto vam ideja, ako gleda neko ko radi za Lotto Srbiju, uradite advent sledeće godine da neko dobije pare. Tako je. Jao, Čubaka! A kako znaš ako nisi gledala? Pa zato što imam osnovno obrazovanje... Da li imam osnovno obrazovanje u ovim stvarima? Da, da, nisam gledala, ali znam. Čubaka, ja mislim da je to Čubaka. Kosmica. Možda ima 24 baš, što je 30? Zato što je katolički Božić 25 i onda kao 25. Aha, okej, okej, okej. Jete, jas. Ovde smo dobili isto ovog robota. Snežni robot. Snežni robot. Pazi, što pre se ubrzalo, to pre ćemo otvarati Harry Potter. Možda kako se otvara Harry Potter, ne mogu ti opišati, čak ja volim Harry Potter. Još jednog tog snežnog smo dobili. Ne, on je snežni. Ovo, Bože. Ovo je ratnik. Da, ratnika smo dobili. Ratnik. Pa šta je fora, dajte iste figurice, bre. Pa realno niste okej. Vi što je iste figurice? Istu figuricu, samo u drugoj boji. Ua! Opet snež... Opet smo dobili Sneška, samo od malo drugačije. Ko je ovo fora? Ne razumem. Alo bre! Ajde, ocenjujemo post advent od 1 do 10. Svaki advent. So, ako se budu ponavljale figurice, evo odmah znate da ne kupujete. Ide minus. Minus, odmah. Ne ponavljaju se, one se malo razlikuju. Eee, to je, ne znam ko je, možda, da možda Luke Skywalker. Jaka nisam jaka. Jaka nisam jaka. O, vidi kako je sladak Darth Vader! Yes. A samo što mi se ne sviđa, smo dobili dva! To nije fora! Ajde dalje. Znači, šta je ovo? Ponavljaju se likovi samo u drugim bojama i drugim kostimima. Ajde, pokidaj cijel kalendar da može. Ne želi da ga pokidam, brate. Opet Sneško. Opet robot Sneško. Je li moguće ovo? Pa dobro, različite su, možda ih ima više, ja nisam gledao Star Wars, mislim da sam bio mali malo, ali možda je to fora. Opet smo dobili Lilju. Ovu, Liliju. Da bi se zvonili Liliju, Liliju. Liliju, princezu, ista poza, isto sve, samo druge haljine. Pa dajte bre, kako je ovo, šta je ovo? Šta je ovo, ko je ovo, šta sam ovdje dobili? Kad smo dobili ovog čuvara, ne, ovo je Darth Vader. Ne, šta je ovo? Ovo je Darth Vader. Pa što mi se ponavljaju, ajde brzo, dalje. Što mi se ponavljaju figurice, pa to nije fair. Čubaka! Ovo mi je sladak. Ajde kakav je sladak. Umotan u lampice. Lampice. Gle ovo. Ali ponajmljuju se figure. Sviđaju se. Brate, u Harry Potter advent kalendaru, isti koji je ovo za Funko Pop, nije mi se... Nije mi se nije... Yoda! Kako? Yoda! Yoda? Yoda! Yoda? Vidi ga kako je sladak! Mali da nam raz Yoda! Ajde dalje. U Harry Potter advent kalendaru koji je isto Funko Pop, nema ni jedan koji se ponavlja. Ni jedan? Pa otvorila sam koliko? 7. I nije ni ja sam ponavio. Da. Čak sam dobila i životinje od ljudi, od likova. Ne, opet neki... Opet čuvar. Evo, sam vidim da je isti sad. Završavamo uskoro. Opet ovaj robot. A gdje je isti taj, ajde? Evo ga, samo druga boja. Pa dobro ima ih više u filmu. Pa, to nije poenta. Dobro, da bilo bilo kako bi stavili dve Hermione samo različite. Da, bukvalno. Vidi, opet Čubaka. Sladak je. No jeste presladak i samo ne znam... Samo ne znam što ih nisu malo rasporedili. Ajde, doću Harry Potter. Šta je ovo? Ovo je baš lepo. Ne znam šta je ovo.
Pa što mirišeš? Što ti je, bre? Što ti je, bre? Što mirišeš? Ne znam šta je. Ja sve ga pomirišem. Što ti je, bre? Što mirišeš? Što mirišem sad? Zaleđeni joda. Sviđa mi se, sviđa mi se. Baš je slatko. Sviđa mi se. Čekaj, lijepo ovako pokaži. Zaleđeni joda. Ja čak Harry Potter otvorim. Evo ga, ovaj posljednji. Sad idemo na Harry Potter. Uuu, šta mu? Pa istog imamo. Identičan! E sad, Ocena za advent 3 od 10. Ovo sad stvarno nema smisla. Istog smo dobili, znači ovo je baš bezobrazno. Stavi ih tu. Gdje da stavim? U čošak. Ovo mi se ne sviđa. Evo mi se ne sviđa. E, sad se izrežio. Ali zato. A zato? Da, hoćemo da idemo po brojevima. Kako mi se sviđa, brate? Hoćeš da idemo po brojevima? Hoću. Ajde, evo ga broj 1 ovdje. Otvori, mnogo me zanima. Počinjemo sa otvaranjem Harry Potter advent kalendara. Ne pukne slučajno. Dobila sam privezak štapić. Jel me zajebavaš? Kako dobro izgleda, brate! Jel moguće ovo? Ovo ide mene. Ne znam, šalim se. Šalim se. Gdje je dvojka? Da nađemo gdje je broj 2. Pogledaj kako dobro izgleda, brate! Pogledaj kako dobro... Ja znam čak ovo je onaj... Neville Longbottom. Ne, brate, kako... Kako je dobro, brate! Pogledaj, malo je... Ovo se zove advent kalendar! Malo smešno izgleda, malo moj faca čudna. Al, dobro. Meni ovo savršeno. Meni je ovo savršeno. Zmija! Brate, ovo se kako dobro izgleda! Je li živa? Jeste, pazi uješće. Ovo, s obzirom Harry Potter rade magije, mogu da začara malo. Daj mi štapić. Daj mi štapić. Odgledat ćemo ponovno Harry Potter iz početka. Kako dobro, kako bi profesor Cabré? Nije profesor Cabré. Kako zove? Bellatrix Lestrange. Pogledaj, aj sam reci, pogledaj koliko je dobro urađeno. Jeste, iskreno. Pogledajte frizuru, molim vas, molim vas. Kaži vam. Kako bi se gledao Harry Potter sad? Sad ćemo gledamo Harry Potter. Idemo broj 5. Ima pukne slučaje. Pukujemo nokat. Evo, za otokat me boli ovo. Uvijem mi se nokat od mesa. Ne laži, ne laži, ne laži. Šta? Ovo nije fair. Ali, jeste, ovo je, ja ne znam samo čiji je čiji. A da je drugačije što? Ovo je, ja mislim da je ovo Harijev. Ronov, ovo je Ronov Šopić, ovo je od Voldemorta 100%. Ginny Weasley, ovo je od Ginny, ovo je od Rona. Baš je dobro. Fenomenalno. Šest. Čije je to? Stani, ovo je... To je Harijev, to je Harijev. Profesor Dumbledore. Kako dobro izgledaš štap, brat! 7. 7. Ovo mi je najbolji klip ikada. Evo ga 7, ovo. Snape! Da vidim kako izgleda. Dobili smo Snape-a! To nije loš nikad, tako? Nije loš. Pogledaj ti kako su oni radili figurice, brat. Pogledaj ovo. Tek smo na 8. Pazi. Poki dozi! To ovo profesorka. Ko je ovo? McGonagall? McGonagall? Misliš? Hemi, Hemi. Ne znam, ne liči mi na nju. Ali ne liči mi na nju. Ali verovatno jeste ona. Evo je devetka ovde. Štapić. Luna Lovegood. Znaš ko je to? Dobili smo i njeni štapić. Desetka. Jer Hermiona? Ili ne? Ovo je Ginny. Vidi, onda imamo Ginny i uz nju imamo njen štapić. Šta je bilo? Harry Potter! Oooo, vidi ga br... Uuuu! Možda mi pokneš Harry Potter? Može. Ali da staviš stvarno na ključ. On fazom bukvalno bed, bukvalno može se uši jedna majka. Vidite kako dobro izgleda. Evo je ti mjesec ovdje. Luna Lovegood! Imamo i nju i njen štap! Ovdje kako dobro izgleda! Imamo i nju i njen štap sada. E si opet, bilo pažljivo. Ne mogu, ne možu. Možeš pažljivo, znači dve ruke otvaraj. Čije, Ronov? Mislim, Hermione Granger. Hermione Granger! Hermione štapić. Hermione Granger. Ja nju obožavam. Koji je to bio 14? Ili ono 15? Jo, Sirius Black! Sirius Black? Da. To ne loša. Nije. To je uvijek ovo. Da. Kum. Ok, da. Jesi. Voldemort! Ovo je Voldemort? Da. Harry Potter!
ga zgrabila, čupaš da ga, brate. Rob Weasley, evo ga njenu štapić, joj! 19. Jesi stvarno pokidao? Viš ko, bilo je, vidiš da sam ja stvarno kriv, brate. Pokidao se slučajno evo ga štapić, brate. Lord Voldemort, znao sam. Joj! E sad, ide, uzove štapić. Harry Potter, the boy who lived, come to die. Možda prekineš, molim te. Vada kada! Šta ti je, bre? Mogu će reći što? Mogu pokušati sam, mogu se pobolim da pokušati sam. Ti ne znaš scenu! Ne, ali moraš, ti moraš to meni. I on ovako drži. Vada kada, bro! Tako kaže. Šta ti je, bre? Tako je scena, ide tako! Sepa se! Miško! Pogledaj se, gdje si pokidala, brat? Da ovaj dam, Voldemort! Kako moćno izgleda! Četiri nam je ostalo! Hedwig! Hedwig, vi idite to... Hedwig? Ne, to je Sova. Šta miško, Petra? Profesor... Snape. I to idu zajedno. Bič. Tri. Tri, četiri, sad. Aaaa, polunicu, stani! Idem da otvori, čekaj, nemoj. Aaaa, ide meni. Ne! Da. Ne! Ocena za Star Wars, realno... 3 od 10, Star Wars. 3, 4 od 10, a Harry Potter? 8 od 10. Ne, Funko Pop figurice, Harry Potter, Advent kalendar su mnogo bolje urađene. Lepše izgledaju i mislim da ću dobiti sve likove do kraja otvaranja adventa na TikToku. Ali ovdje mi se mnogo sviđa to što smo dobili štapove. To je bilo sve za Vlogmas 8, a sutra se vidimo na Vlogmasu 9. Hvala puno što ste gledali ovaj klip, nadamo se da vam se svidio. Ako jeste, bacite like, share i subscribe. A mi se vidimo sutra ponovo i narednih još 20 i nešto dana. Tako da, čao. Ja sam jako izrečena, čao.